U preputnoj hali Sportsko-rekreativnog centra Šumadije pred oko 1100 navijača i jednog i drugog tima viđena je veoma zanimljiva utakmica puna preokreta, a na kraju su Kneginje uspele da odbiju nalete Jagodinke i Slave. U prvom delu su se obe ekipe sminivale u vođstvu, gošće su došle sa jasnim ciljem da već na trećem meču razreše sve dileme oko šampiona, no u tome nisu uspele. U prvih 30 minuta viđen je egal da bi Bekament u nastavku bio mnogo bolji i stigao do vredne pobede. Junak Slavlja svakako je golman Ana Kačarević koja je zaustavila mnogo zicera i kontri pa je predstavljala nepremostivu prepreku za igračice Jagodine. U pobedničkoj ekipi najraspoloženije su bile Ana Tomković sa 6 i Katarina Stepanović sa 4 pogotka, dok su se na drugoj strani istakle Jelena Gojković i Ivana Mitrović sa po 5 golova. Za igračicu utakmice proglašena je golman Bekament Ana Kačarević koja je briljirala na golu sa 25 odbrana. Nakon utakmice održane konferencije za novinare, golman gostujuće ekipe Snežana Ležaja čestitala je Bekamentu na fer i korektnoj igri i pobedi. Mislim da je nama pre svega falilo možda više samopouzdanja i želje i volje, a ništa, jednostavno očekujem od moje ekipe da što pre zaboravimo ovaj poraz i da već od sutra krenemo da se spremamo za narednu utakmicu koja je u nedelju. Zadovoljstvo punom halom koja je njenom timu bila vetar u leđa istakla je i rukometašica Bekamenta Bojana Agatunović. Drago mi je što je hala bila puna i za nas jako, vidi se da nam je jako prijalo i jako nam je značilo. Ta euforija koja je bila na terenu mogla se primetiti. Jedan uzbudljiv meč i jako brz, što se mene tiče, onako u prvom poluvremenu je bilo baš dosta tempa. Mi smo uspjeli da svedemo greške na najmanji mogući minimum, ta neka dodavanja koja smo imali u prethodne dve utakmice. Dosta bolje smo šutirali. Tako da smo, mislim, rezultat iz tih razloga nije mogao da izostane. Ovo treba što pre da se zaboravi, očekujemo opet jako tešku utakmicu, opet jedan tempo, brzu utakmicu. Mogu da kažem da je ekipa Jagodine jako dobar i kvalitetan protivnik, igraju jako brzo, imaju jako dobre šutere, dobre igrače i ja eto mogu samo da kažem da i pozovem još jednom ovom prilikom što veći broj gledalaca, jer su nam mnogo, mnogo značili u ovoj utakmici. Na predivnoj rukometnoj atmosferi publici se zahvalio i trener Jagodine Dragan Markov, nezadovoljan igrom svoje ekipe koja je imala veliki broj grešaka. Pohvala ovdje za aranđelovačku publiku, naravno bio je čini mi se iz Jagodine određen broj, napravili su zaista predivnu rukometnu atmosferu kao i u Jagodini što je bilo. Ja se nadam da god budemo igrali će tako biti, jer to rukomet zaslužuje. Mislim da je to prva stvar, da se nešto, cilj svih nas da se nešto lepo desi rukometu, a onda naravno interes svakog od nas, a to je da osvojimo titulu. Naravno nisam zadovoljan večerašnjom utakmicom, suviše početničkih grešaka strane moje ekipe da bismo dobili ovako važnu utakmicu i to je se mene tiče cela mudrost. Da i oni su nešto promenili u njihovoj igri za 2-3 dana, možemo i mi to koliko vreme dozvoljava, naravno da je ovo maratonska teška serija i za jedne i za druge. Kažem, tim pre mi je drago da dolazi publika, da podršku i Bekamentu i Jagodini, jer mislim da ove devojke jedne i druge ekipe to zaslužuju. Mnogo manje grešaka imao je tim Saše Boškovića. Igra, međutim, još uvijek nije na nivou kvaliteta koji posjeduju, smatra trener Kneginja. Ali smanjili smo odnosno na broj kako smo imali u Jagodini i na prvoj i na drugoj utakmici. Ono što je jako bitno to je da je bio televizijski prenos i da je bila prava utakmica. I mislim da to je pokazatelj da rukomet živi u Srbiji i da ima dve dobre kvalitetne ekipe. Ako se kolega Markov seća, ja sam u februaru na konferenciji za štampu, rekao vidimo se u aprilu u finalu, on se tad nasmeo, nije verovao. Ja kažem, Jagodina i Bekament stvarno su ove godine najbolje ekipe i dobro da je televizijski prenos. Ja se nadam da će da ćemo mi dobiti ponovu u nedelju i da će u Jagodini biti to finale i da će biti puna obe hala, da će ponovo biti iz Aranđelovca, iz Jagodine. To je lepo, to je dobro za rukomet. Ono što ja moram da kažem, to je da je Ana večeras bila fantastična na golu, ali da su i devojke igrale danas jednu dobru partiju u odbrani i da su je puno pomogli. Ono što je jako bitno da je u napadu nismo puno srljali, ali da smo opet imali mnogo tehničkih grešaka, mnogo. Za finalnu utakmicu to je mnogo, ali opet ja kažem, čestitam ekipi Jagodine,
na fair i korektnoj igri, oni su se dali svoj maksimum, mislim da mi još nismo na maksimum, mi možemo još bolje, ja se nadam da ćemo, radili smo dobro ova dva treninga, dobro smo radili, dobro smo se spremili za ovu utakmicu i ja se nadam da ćemo tako raditi u nedelju. Nema ovakvih utakmica više i da možemo da se vodičimo stvarno, da mi imamo, zahvaljujući Jagodini, da smo i danas normalno, Bekament je ozbiljan klub, ima ozbiljno sponzor, ozbiljan grad, stoji budžet i ovako nešto pravi spektakl uz pomoć normalno ljudi koji su došli da organizuju utakmicu, dela iz Rukometnog saveza, neću da kažem svi, nego samo dela iz Rukometnog saveza. Mislim da smo zasluženo pobedili i ono što je jako bitno da u nedelju ponovo bude puna hala i da pomognu da dobijemo još jednu Jagodinu. Naredni meč na programu je u nedelju 16.45 u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija, kada će domaće igračice pokušati da se izbore za majstoricu, a gošće da osvoje titulu.